Bože, veľa ako. Teko som utisok da umeju da malo ovi zavlače neke zadatke. Evo na što bi ja obratio pažnju za ovaj sledeći pismeni, to je sutra. Pazi ovako, zadatak 10.39. Znači, to je nestandardna stvar. Možda je to nekad ranije dolazilo, ali sada ne dolazi. Kaže ovako, jedan... Ajde ga stavimo ovde da... Kaže, dvojni integral po oblasti D, 1 sa x kvadrat plus y kvadrat na kvadrat, dx, dy, gde je, i on kaže, oblast ograničena linijama, x kvadrat plus y kvadrat, jednako 4x, 8x, y su x, y korenik 3x. Znači kaže, x kvadrat plus y kvadrat, 4x, x kvadrat plus y kvadrat, jednako 8x, yx, y korenik 3x. Prvo, kaže, ograničeno sa ovim linijama. Šta je ovo? Prebacimo 4x vamo. Pa ću vam kažemo plus 4 minus 4 plus y kvadrat jednako 0, odnosno... Dobro, ovo je jasno ko dan. X minus 2 kvadrat, y kvadrat jednako 4. To je krug sa centrom u 2, 0, poluprečnica 2. E sad ovako... Ovaj 8x kad pređe, x kvadrat minus 8x plus 16 minus 16 koji pređe ovamo, plus y kvadrat je jednako 16. Znači, x minus 4 kvadrat plus y kvadrat je jednako 16. Zato ćemo precizno ovu sliku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Znači ovaj centar 2, 0, poluprečnika 2. Malo su se iskvarili, malo su se iskvarili. A ovaj drugi je centar 4, 0, poluprečnika 4. Ovo sekundu, izdijamo se. Jebić. Znači, ovdje ide do 4. Ovdje ide ovako, ovdje recimo ovako i ovdje ide ovako. E. Y jednako x, je ovako jedna zgrava, a koren iz 3x, kad se to lepo nacrta, na kecu 1,73, to je odbriti tu, to je ovako pravo. E sad, postavlja se pitanje koja je to oblast ograničena sa ove četiri linije. To ljudi se zezmu, pa na primer kažu ovo. Ali ovo je ograničeno samo sa 3, a nam treba sa sve 4. E, to je, ovo je sa sve 4. Evo, ako kad imamo više krugova sa različitim centrima, znači do sad smo imali krugove sa istim centrima, ili jedan krug, onda lako. Kad imamo ovako ili bilo šta, to ne može pod ono klasično da se ubaci, najbolje reći normalno, uvek može ova smena, rho sinus fi, jako bijanje rho. Što se tiče, e, znači centar kruga, centar smene je ovo,
i uvo je lako. Uvo je od 3/4 do 3/3. Ali ro. Vidiš, ovdje ro svuda ide odavde do ovde. Od ove funkcije do ove funkcije praktično. Od ove funkcije do ove funkcije. Tako da mi ove dve funkcije, to jest ovo i ovo, moramo da pretvorimo ovom smenom u nešto. Jer gledaj, x kvadrat plus y kvadrat, na primjer, ro kvadrat kosinus kvadrat fi, plus ro kvadrat sinus kvadrat fi je 4x. A x je ro kosinus fi. Ovdje kad izvučemo ro kvadrat, ovo je 1, 4 ro kosinus fi, ro kvadrat i ro se skrate, tako da je ro 4 kosinus fi. Znači, ova funkcija ima jednačinu 4 kosinus fi, analogno tome ova ro je 8 kosinus fi. A onda ro ide od ove funkcije do ove funkcije. Imali smo slično na prošlom nekom pismenom. Kad su rekli y veće od jedne polovine, pa smo morali tu jednu polovinu da pretvaramo preko formula da vidimo šta jeste, ima klipovi u grupi. Dakle, ro ide od 4 kosinus fi do 8 kosinus fi. To je poenta priče. Dalje. Tako da ovaj integral postaje, fi ide od pi četvrtine do pi trećine d fi. Eto ga, x kvadrat plus y kvadrat, to lako dobijem da je ro kvadrat, pa na kvadrat je ro na četvrti. Jedan sa, ali integral, ro na četvrti, ro d ro, a granice su ove 4 kosinus fi do 8 kosinus fi. I kad se ovo sredi malo skrati, dobijemo od pi četvrtine do pi trećine d fi integral od 4 kosinus fi do 4 do 8 kosinus fi ro na minus treći d ro, a to je ro na minus 2 kroz minus 2, znači minus 1 sa 2 ro kvadrat. Ovo je unutrašnji integral. Sad ćemo da nastavimo. Malo će da potraje ovaj klipić, ali ima dosta toga što bi mogli da nas zajebu. Znači, ovo je integral od pi četvrtina do pi trećina. Ovo smo rekli minus jedna polovina napolje. Ovo smo rekli 1 sa ro kvadrat, 4 kosinus fi, 8 kosinus fi d fi. Eto ga dajte. Minus jedna polovina, pi četvrtina do pi trećina. 1 sa 64. Kosinus kvadrat fi minus 1 sa 16 kosinus kvadrat fi d fi. I mogli bi da proširimo ovo sa 4. Onda ovdje bude 64. Onda je to minus 3, aha, i minus 3 sa 64 sa 2, bit će 3 sa 128, da skratimo priču. Pi četvrtina, pi trećina, 1 sa kosinus kvadrat fi, d fi. A ovo je tablični tangens fi, znači 3 sa 128, tangens fi od pi četvrtina, do pi trećine. Sad je kraj blizu. 3 sa 128. Tangens od pi trećina je korijen iz 3, tangens pi četvrtina je 1. Znači ovo bi bio rezultat ovoga. Znači poenta svih zadataka koji nisu krug ili
koncentrični krugovi, neka se ide ovom smenom i onda neće rod da bude konstanta do konstante, nego od funkcije do funkcije. To u nekim zadacima možda bude i malo zeznuto, tako da na to može da se računa. Još jedna stvar vezana za dvojne integrale. Još dve stvari. Što je najgore, sve to ima kod njega u zbirci, pa bi mogo čovjek da kaže koji pa ima slične to u zadacima. Čekaj da vidimo samo. Da li ima nešto još primjena neko? A, zapremina tela. Hoćemo 1.10.44 do radimo. Ajmo 10.45 ćemo do radimo. Evo, 10.45. Idemo 10.47. 10.47, najedukativniji primjer. Sada bi bilo ružno da vam dođe, ali ajde na svaki slučaj to da kažemo. Zapremina tela ograničena datim posebnim. To je nekad dolazilo, kao i ono što je nekad dolazilo, pa nije dolazilo, pa sad došao. Znači, kaže, z jednako 1 minus x kvadrat minus y kvadrat. 1 minus x kvadrat minus y kvadrat. Pa je onda, kaže, z je x kvadrat plus y kvadrat plus 1. I treća stvar što je data, x kvadrat plus y kvadrat je jednako 1. Vidiš, ovdje nema nikakav integral, ali traži se zapremina. I to se radi preko dvojnih. Evo čemu je fora. Kad ima oblast D i neka površina, C jednako nešto, zapremina od te oblasti do tog tela, u tom kao cilindru, je dvojni integral po oblasti D, od z dx dy. To je jedna od primjena koja do sad nije dolazila. Možda neće ni sad, ali bolje da kažemo od prilike o čemu se radi. Znači, ako dođe ova vrsta, aj sad, ako imamo recimo dve sa cetom, c1 i c2, ovo je ta zapremina, onda je to dvojni integral po d, c gornja minus c donja, dx dy. Dakle, kad dobijemo ovako neke krive, neke su sa c, a neke su bez c. Ove bez c su oblast d. To možda bude svašta, a možda bude i nešto prosto. Ono svašta smo već videli kako se crta. Samo je bitno da ustanovimo, pazi, ovdje bi sad mogli nešto da se crta, to niste dužni. Naprimjer, evo ja znam da je ovo ovako nešto, a da je ovo ovako nešto. Aj to recimo ne morate. Samo je bitno ko je gornja, ko je donja. Jer obično se stavi 0,0 za x, y, pa ko je veća, taj gornja. Ali ovdje 0,0 daje 1 i 1, tako da 0,0 nije gornja. Ali to bilo koje drugo, na primjer 1,1. Ovo će da bude onda veće od ovoga, jer ovo će bude nešto minus, ovo će biti, znači ovo je z gornji, ovo je z donji. Tako da je ovo u stvari dvojni integral po oblasti d z gornji, x kvadrat plus y kvadrat plus 1 minus z donji, 1 minus x kvadrat minus y kvadrat dx dy. Kad bi se ovo sredilo, dobilo bi se ovako 2x kvadrat plus 2
y kvadrat dy dy y. I u najobičniju polarnu smenu x je ro kosinus fi, y je ro sinus fi, jakobijan je ro, užasno lako se dobija, ro ide od 0 do 4, ne, od 0 do 1, pardon, a fi ide od 0 do 2 pi. Fi ide od 0 do 2 pi, zato što nije ograničeno nego funkcijom. Sad to reći ne računamo, dalje račun kao znamo. To je ako je dato bez z. Ali verovatno ima i dodatak vidiš, ovde imamo 10.53. Ajde još samo postavku ovde daske, 10.53. Isto traži se zapremina. Z je 6 minus x kvadrat minus y kvadrat i z je koren iz x kvadrat plus y kvadrat. Sad smo rekli 10, 50 i koji će ovo? 53. 53, a? 6 minus x kvadrat minus y kvadrat i z je... Koren iz x kvadrat. E sad gledaj, ovde nemaš d. Čak ne morate ni ovo da znate da crtate. Očigledno da je ovo gornja, a ovo dolja. Inače, za vašu informaciju, to recimo na drugim fakultetima znaju, pa čak i na saobraćajnom, ovo je kupa, a ovo je okrenuti ovako paraboloid. Znači, telo ograničeno sa ovom dvojicom. Ta dvojica se seku po nekoj krivoj, čija projekcija na x, y ravan je upravo d. Kako naći tu projekciju? Krajnje lako. Izjednačavanjem, eliminisanjem z, znači kažemo samo ovo jednako ovome, x kvadrat plus y kvadrat je 6 minus x kvadrat minus y kvadrat. Sad odavde ne vidimo šta je, ali kad bi rekli x je ro kosinus fi, a y je ro sinus fi, ubacivanjem ovde, ovo bi bilo ro je 6 minus ro kvadrat. Pa kad prebacimo sve na jednu stranu, dobimo ro kvadrat plus ro minus 6, ovde imamo ro 1, 2, ro 1, 2 i ro 2 je minus 3, pošto ro mora bude pozitivno, ovo ćao, ekvivalent ove funkcije je ro jednako 2, a ro jednako 2 je kružnica polupretnika 2. Tako da uz ovu smenu ro ide od 0 do 2, a fi ide od 0 do 2 pi. I radi se opet ono integral gornja minus integral donja po oblasti d, to se dalje sad lako radi. E sad, ta vrsta zadatka ima i komplikovanije verzije, ali ne vjerujem da bi nešto baš komplikovanije od toga moglo da dođe. Ima dalje još neke primjene, a to su izbacili čak i sa usmenom, tako da to ne bi trebalo doći. Druga stvar, još jedna stvar vezana za dvojne integrale i to bi bilo sve vezano za dvojne integrale. Recimo zadatak 10.6. Vi niste dužni uvek pošto poto da idete smenu. I svaki zadatak teoretske možete da uradite i bez smene. Naprimer, 10.6. Ovde nema, niti je paralelogram, niti je polarna, nego x treći y e na y kvadrat. Ne ovako, znači x treći y e na y kvadrat. Dx, dy, a y je što rekao, od x kvadrat do koren iz x, tako rekao? Da, od x kvadrat do koren. E sad vidiš, to mora malo da se nacrta.
jednostavno ono zadavanjem nekih tabličnih vrednosti minus 2, minus 1, 0, 1, 2, dobili bi da x kvadrat ide ovako, a koren iz x, kad bi zadavali 0, 1, 4, 9, dobili bi da koren x ide ovako. Tako da je ovo oblast D. I lako se dobija da se ove dve funkcije seku u kesu i nuli, jednostavno x kvadrat je koren iz x, lako dobijemo x je 0, x je 1. Znači dvojni integral po oblasti D, proizvoljno zadane funkcije, se parametrizuje, ne parametrizuje, ako je ovo f, ovo g, ovo to vam je čista serija, a, ovo b, ovo je d, znači integral po d, f, d, d, y je integral a, b, dx, integral, ovdje ide donja, a ovdje ide gornja, znamo se možda glupo imena, ajde o fi da bude, a funkcija je f, znači g i fi, f, dy, znači neka da sad uvek bude x napolje, a y unutra, na drugim fakultetima rade i promenu granica, to vi ne radite, dakle to ne. Dakle da bi ovde lako išlo integral od 0 do 1, dx, integral, donja je x kvadrat, gornja je koren iz x i sad ide ono, što smo rekli, x treći, y, e na y kvadrat. X treći možemo da izbacimo ovde. Ovo radimo smenom, ovaj unutrašnji. Ovo je t, ovo je dt sa 2. I možemo i odmah da promenimo granice. Dy treba dy, evo ga, hvala. Ovo je dx, znači jedna polovina, x treći prepišemo, a ovo smo rekli, ovo će biti e na t. Ali kad promenimo granice, ako je ovo t, ovo će biti x četvrti, a ovo će biti x. Znači jedna polovina od 0 do 1 x treći, e na x minus x četvrti, e na x četvrti dx. Podelimo ga na dva integrala, minus jedna polovina, x treći e na x četvrti dx. Ovo se radi trostrukom parcijalnom, to nas mrzi, a ovo se radi smenom. Ako je ovo t, ovo je dt kroz 4 i onda to e na t dt, lako se odradi, to nas sad mrzi da radim. Eto, to su neke stvari, znači, ne mora uvek posto posto smena. Smena ide kad je paralelogram, i one krugove smo već videli šta i kako. I samo još jedna stvar vezano za integrale obične, i to bi bilo sve. Ostalo kao znamo. Ostalo znamo. Znači ovde gomila zadataka ide bez ikakve smene. A ovo je sad ide paralelogram. A ovdje ide polarna, polarna, pomerena, i ovdje ide ona obično polarna uz malo komplikovaniju grafičku situaciju. A, i ovamo smo rekli primene dvojnog integrala na zapremina tela, ovo verovatno neće da dođe, znači samo jedna stvar da se kaže. Dobro, one svojstveni to kao znamo. Kad se radi površina, znači vodi računa, nije isto površina rotacionog tela i površina ravnog lika. Površina rotacionog tela, to ti je ono 2 pi a b y 1 plus y prim na kvadrat dx. A površina ravnog lika je samo integral.
obično se daju nekolike krive, pa mi treba da nađemo zapreminu koje ograničavaju te krive. Na primjer, ovdje bi moralo da se nađu sve presečne tačke rješavanjem sistema i cela priča bi morala se podijeliti na dva dela, ovaj jedan i ovaj drugi deo. Pa onda integral odavde do ovde, ovo u ove funkcije, ili tako smo rekli, kad se traži površina ravnog lika, to nije dvojni integral, ako imamo od A do B, ovdje imamo F, ovdje imamo G. Ova površina integral od A do B, F minus G, dx. Ajde da vidimo samo neki primjer kako bi se nastao. To možda bude i mnogo komplikovano i mnogo lako. Evo jedan glup primjer, 8.21. Y kvadrat plus x, ovdje samo fora da se lepo nacrtam. Y kvadrat plus x jednako 4. Y minus 3x. y kvadrat minus 3x. Evo, sad moramo da nacrtamo to. Evo, mi smo za prvi deo učili kako se crta kad je x jednako. Znači, kad je x jednako, zadaješ y, minus 2, minus 1, 0, 1, 2. Ali evo, kako je ovo? 4 minus 4, 0. Sad ti ovo dođe. Ovo je 3, ovo je 4, ovo je 3, ovo je 0. Kako mu ide? 0 minus 2. 3 minus 1, 4, 0, 3, 1. I sad kad bi zadali više tačaka još, to bi išlo na ovamo. A ovo, 4 minus y kvadrat. A ne, to smo rekli, nego ovo. 3x je y kvadrat minus 12. X je y kvadrat sa 3 minus 4. Opet dodavanjem. Zadavanjem odgovarajućih vrednosti. Aj, baš me zanima. X, y, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 5, y, 2, 4 trećine, minus 4, koliko mu je to? Minus 2, koma nešto, nebitno, kada je minus 1, će biti minus 3, koma nešto, kada je 0, minus 4, pa ovdje se sad vraća minus 3 koma nešto, minus 2 koma nešto. Ne, ja ne sad ne znam baš najbolje kad tu nešto se sjebalo se. Ajde, nacrtamo u Desmosu, da se ne bi sad ja bakćao s tim. Samo sekund. Dede, si zapisala kako ide ono, y kvadrat? Y kvadrat plus x jednako 4. A ako ovo je bude znao to da uradi. Y kvadrat plus x. Plus x jednako 4. Y, samo malo. Kvadrat, ne. Y. Dobro, ajde sad ću da uradim na drugi način taj crtež. Ajde, možemo i drugačije, ali ne bih volao tako da radim. To je 4 minus x, znači y plus minus koren iz 4 minus x. Ne, to nam je dobro, nego ova druga, šta je sa ovom drugom? Ali da ga nacrtamo. Znači, s kvadrat t.
koren iz 4 minus x, to je jedna priča, pa minus koren 4 minus x. Dobro, to smo i mi nacrtali. A kako ide sad ona treća? Y kvadrat minus 3x jednako je 12. Aha, znači, drugim rečima, 3x je y kvadrat minus 12, je li tako? Aha, ne, ne, hoćemo po y da rešimo, da bi ga Desmos nacrtao. 12 plus 3x, znači y je plus minus koren iz 3x plus 12. Ajmo to da nacrtamo, da vidimo kojemu je đavo. Koren iz 3x plus 12, a nešto smo dobro, nešto nismo dobro tamo mrzilo nas da crtamo, i minus koren, da, recimo da smo to skapirali, 3x, to bi kao nacrtali, znači, traži se ova površina ovde. To može lako da se reši promenom granica, ali nećemo, a evi, ja ste, ne mogu to da vas učim za ako kratko. To bi lako išlo pod y. Ako bi radili pod x, dobro, evo pokazat ću mi pod x, ako bi radili pod x, morali bi da ga razdvajamo na više delova. Ovako. Znači, ovo je minus četvorka. Znači, mi bi morali da nađemo ove presečne tačke. To se lako rešava kroz sistem. Odavde y kvadrat je 4 minus x, odavde y kvadrat 12 plus 3x. Izjednačimo ovo i dobijemo da je 2... Ajde, kažeš, 4 minus x je 12 plus 3x. 4x je minus 8. X je minus 2. U minus dvojici nam se seku ove dve krive. Ako je verovati toj računici. Pa da, evo vidi se ovde. U minus dvojici se seku. Znači, gledaj ovako. Radit ćemo to na dva načina, seljački i elegantni. Aha, ovako. Ova jedna funkcija ide ovako, ova druga funkcija ide ovako. Samo ne ide ovako, nego obrnuto, ono ne veze. Ovo je minus 4, ovo je minus 2 i ovo je 4. I sad treba voditi računa. Ovo je koren iz 3x plus 12, a ovo je koren iz 4 minus x. Ova površina je 2 puta, pošto je simetrično, 2 puta ova, samo ovo računamo. A ovo podelimo na integral od minus 4 do minus 2 ove funkcije, to se lako rešava, plus od minus 2 do 4 ove druge funkcije, to se lako rešava, pa sve to puta 2. Znači mora da se rasparča slika na više manjih sličica. E sad, kako bi ovo bilo elegantnije? Pretvorimo u x-ove. Znači imamo x je 4 minus y kvadrat i rekli smo x je y kvadrat minus 12 kroz 3. Znači praktično da gledamo kao da je ovo x osa kada je ovo y osa. Gornja funkcija je ova, donja je funkcija ova, a ovo koliko je ovo? To bi moralo da nađemo vrednost funkcije. Cela stvar možda bude malo i komplikovana. To je koren iz 5, koliko ja vidim. Znači, onda bi išao... Da, nađemo te presečne tačke. Da, od minus koren iz 5, to je ovo, do koren iz 5. Kako vama lakše? Evo ti, od
minus koren iz 5 do koren iz 5, sad gornja funkcija je 4 minus y kvadrat, a donja funkcija y kvadrat minus 12 3, ali ovdje kažeš gdje je y, i onda ne mora da se rasprava ništa s tim. Ali kažem, vi niste baš previše to vežbali, tako da bi to jednostavno trebalo odraditi seljački ako bi to došlo. Vodi računa ako je ono dato parametarski, sad to već smo obrađivali puno puta. U tom smislu su bili i zadaci na onim od prošlih rokova, ponavljam, negde je, čini mi se, oblast bila ovaka neka, tu nikakav paralelogram smena, nego jednostavno pogledajte, ima u grupi klipovi kako smo radili, to je sad pokriveno i danas, kad ne ide smena. Eto, što se tiče prvog dela, pazi, ne bi dao ruku da neće da daju neprekidnostnu diferencibilnost, tako da po jedan primer ne bi bilo loše odraditi. Eto, barem da se znaju, ne zabodu oni sva tri, ali jedan će da vam zabodu 100%. Kao da vas malo onako rastresu. Tako su radili u matematici 2, u trojci. Dali su nešto što nije bilo 8 godina. Zadatak na koji svi računaju, došlo je neko sitno sranje koje je zaboravilo se na njega. U matematici 1 su isto tako dali, rekli ravan x o y. 99% ljudi ne zna jednačinu ravni x o y i propadne ti cela analitička geometrija. Još došla funkcija sa trećim korenom. Znači, oprezno umeju nešto da zabadaju na ovom roku. Kjece i trojku su barem jedan zadatak zaboli. Tako da, eto, ako dođe nešto do ovoga, da pokušamo da ih predupredimo. Pozdrav svima!